pobjeda sebe je pobjeda svih mojih strahova. Onog trenutka kad sam osvijestio da nisam ja taj, nisam dostojan da bi se bojao bilo čega, nisam dostojan da bi pobjeđivao bilo šta, nisam dostojan da bi kvario sve ovo danas zbog nečega što se nekom drugom dešava, što se nekom drugom dešavalo, a što ja mogu da reprodukujem u svoj život. Tog trenutka kad sam to osvijestio, ja sam pobedio. U punoj sali Jagodinskog kulturnog centra izvedeno je književno poetsko muzičko veče u kom su na sceni stihove Jagodinca Marka Miloševića govorili njegovi prijatelji, poznati glumci. Marko je pre dve godine pokrenuo sajt Poezija života, na kome su glumci govorili njegove stihove. Za kratko vreme, preko društvenih mreža, jagodinski pesnik stekao je hiljade pratilaca, uglavnom mladih ljudi. A puno mi je srce. Puno sam razmišljao kako ću preživjeti ovo večer, da ne zaplačem. I odlučio sam da neću plakati. Zaista mi je emotivno. Ovdje sam recitovao pre 20 i 38 godina. 38 godina, 3,5 godine mali dečak. Posle igra u predstavama, Talični tom, neko se seća, neko se ne seća, pa onda rekujem za gubitnike u gimnaziji. Ali nisam mogao zamisliti da napišem pesmu bez rime. Život bez života nije život, ljubav bez žene nije ljubav, gitara bez žica ostaje samo drvo. I nisam mogao zamisliti da zaslužujem život ovakav, iako se opet rodim, biram ovaj isti, tako lak, a težak. Biram i sunce i kiše, biram i rane i vidare, biram i noći i dane i biram tebe, a ne nju ili neko drugo. Biram roditelje ove svoje, da slučajno drugačiji bio ne bi. Sve prijatelje i dušmane iste, staze prljave, tepihe čiste, sve noći bez sna, prespavana podneva. I biram ovo telo, vodu s naše česme, sve ono što se smeje, a i što se ne smeje. I biram sebe ovakvog. I ponosim se time. A sad, stop. Ja ipak ne mogu da napišem pesmu bez rime. Drago mi je da je ovako puna ova dvorana u Jagodini nekih predivnih lica, a najdraže mi je zbog Marka, jer je to velika podrška i za njega i prosto u rodnom gradu uvek je divno kad čovjek ima podršku, jer je to najznačajnije u stvari, kad imate jak koren. Nisu mene učili. Nisu mene učili da znam kako treba, nego kako ne treba. Nisu mi pokazali dokle i šta mogu. Naslućivao sam i dalje slutim. Ali mogu. Mogu. Rekao bih da mogu. Nisu mene učili da znam da volim, nego su me voleli. Nisu mi pokazali kako se zaljubljuje. Ja sam samo ljubio. Ljubio. I dalje ljubim. Nekako se i zaljubio. Nisu mene učili da znam da patim, nego sam se napatio. Nisu mi pokazali gde tuga stanuje, nego mi se u dušu uselila. A ja se selio, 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 više se ne selim. Gubili se snaga, gubili se dah, život kada osjetiš, javili se strah. Kad prodišeš tek, kada um ti stasa, plašiš li se tada nekog lošeg glasa? Planiraš li sutra dok Bog ti se smeje? Nekad sunce sija čak i dok sneg veje.
Poletiš do neba, mesecu se nadaš, ali znaj da lebdiš i nećeš da stradaš. Nauči da živiš, da znaš šta život znači. Kada budeš jak, postani još jači. A kad ludi vetar bacite u stranu, leđa mu okreni, ne daj mu na ranu. I jutra svakog ponovo se rodi. Vidi gde si stao, samo dalje hodi. Ne traži mi dušu. Lani sam ti je dao. Ne traži mi srce, već tvoje samo. Ne očekuj reč koju nisam znao, ne traži mi prošlost. Ostala je tamo. Ne mrzi me nekad kad me uvek voliš. Ne mogu ti baš ubrati ispod snega cvet. Ne krivi me. Ne kinji me. Nemoj da me boliš jer dajem ti sebe i ceo svoj svet. Ne traži mi sedu u mojoj gustoj kosi, ne traži da nisam onaj tvoj, ja. I ne diraj mi vetar što mi život nosi jer sam samo tvoj, a ti moja, ta. Ne očekuj čuda, dadoh ti davno. Nemoj naše dane da bacaš u mrak. Stisni me za ruku, povedi me ravno. Čuvaj naše sveto, našu decu, naš brak. Vreme. Vreme mi celog života ide na ruku. Sat na ruci samo mi za ukras služi. Svaka moja godina duže traje, brže prolazim. Sve stigne pre mene, ali me sve i sačeka, dočeka. Vreme je celog života išlo na ruku, zato nemam kišobran. Slivalo se, ledilo, topilo, toplilo, ali uvek otoplilo, osušilo, rashladilo. Retko me prehladilo. Sa vremenom sam uvek išao pod ruku da ne zakasnim, ne prestanem, nestanem, nestanem. Pazio da se ka nazad ne okrenemo, preokrenemo, naglas brojao, u sebi bojao, takav postojao. Vremenom se vreme promenilo, i dalje mi ide na ruku, i ja sa njim pod ruku. Da li je bolje da zavoliš nekog koga ti srce ne voli, ili da pustiš srce da voli, a dušu spremaš za tugu, za boli? Da li si srećan ako s nekim imaš život miran? Ili kad osjećaš da pored nekog letiš, a vetra ima, let je nemiran? Da li znaš koliko vredi tren kad ruka ti drhti u nečijoj ruci, a nekad nekog pod ruku držiš po razumu, pedigreu, po preporuci? Da li oni sati kad se do neba zaljubiš isto traju kao oni kad nekog samo ljubiš? I da li želja da nešto večno traje ostaje u tebi i kad sve nestaje? Nula nikad nije ni minus ni plus. Zato je nula, jer nema srce, nema puls. I tako u svom miru misliš da srećan si, imaš sve, a ja za nemir živim, navučen na svog srca damare. Profesor gitare, moj veliki prijatelj, Denis Urošević. Sam
ti si samo moja, ti tečeš mojim venama. Povedi me u noć, prepusti se i ljubi me. Iz ovog divnog sna nikad ne probudi me. Za te živim ja, za te umrijeću i sve dok živim. O, tebi pjevaću. Moja, moj živote ljubavi, sreća moja, tuga moja, moja posljednja i prva ljubavi, zlato moje, sunce moje, moja, moj živote ljubavi, sreća moja, tugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. Denis Urošević, sve dorađe u narodu. Hvala, lepi. Marko, dobrodošli u svoju Jagodinu. Bolje vas našli. Hvala. Bolje nas našli. Bolje vas našli. I želim da vam čestitam rođendan. Odabrali ste lep dan za jednu, za jedno divno književno večer ovdje u Jagodini. To je svesno urađeno. Prvi put imam večer poeziju u svojoj Jagodini. I onako, prvi put imam tremu. Do sad nikad u životu imao sam više desetina tih večera. Nikad nisam imao tremu, evo prvi put danas. Krenuli ste vi nešto 2020. godine, nešto što... Ajde da kažemo, nije bilo do tada. Vi ste zamislili da vašu poeziju čitaju glumci, to ste objavili na sajtu, da. I onda je to uzelo maha. Hoću da kažem da uglavnom ljudi čitaju prozu, a poeziju vole da slušaju. Vi ste našli ko će da im čita tu vašu poeziju. Pa ja sam počeo još u petom razredu kad sam napisao prvu pesmu, ali definitivno 2020. je ta korona koja nas je zaključala. Prvi put sam u životu ostao 24 sata sam sa sobom. I onda sam došao na ideju da te svoje pesme koje sam pisao, a najviše u doba korone, preko svojih prijatelja glumaca nekako dovedem do duša ljudi i pogotovo mladih ljudi koji danas sve manje čitaju. Proza je pobedila još u 19. veku poeziju davno i nestala bukvalno. Moja misija je zaista da vratim poeziju. I to me nekako drži, zato sam danas ovde, zato sam išao svuda po regiji, imao te svoje večeri poezije i ljudi reaguju, ljudi se raduju. Uz pomoć svih glumaca, preko 140 glumaca je govorilo moju poeziju, uz pomoć svih tih glumaca smo uspeli da zaista, danas je vreme kratke forme i to je prednost da poezija može i da živi. I te pesme vaše su takve da u jednom dahu se čitaju, govore, u jednom dahu se sluša i pamte se. Mnogo su lepe. Pa tako kažu, hvala vam. Hvala vam. Ja nekako pišem konkretno, jasno, precizno i pišem o životu. A i sve te teme koje se obrađuju nekako smo ili mi proživeli na neki način ili je neko u našem okruženju proživeo i doživeo. I jednostavno mi nemamo, ne postoji pesma na koju ne bi reagovao neko. Sad, manje ili više, naravno, ali ja ne znam... Nigde se ne studira, ne uči se da se postane pesnik. To se jednostavno rađa, to je dar od Boga. Svaka pesma nastane u par minuta i to tako ostane. Ja svoje pesme ne brusim, to sam više puta rekao. Jednostavno nemam prava da menjam. Da, nemam prava da menjam ništa što je došlo od Ozgo i zahvalan sam na tome, kao što zove moja treća zbirka, zahvala. Prva je bila Kroz život dušom, pobeda sebe. Da, pobeda sebe. I ono što je vrlo važno da se kaže, sve vaše
promocija, ajde da kažemo to, te književno-poetske večeri su u humanitarne svrhe, da. Jer želite, izgleda da ste tako i krenuli. Pa znate šta, ja, nekako to je dar od Boga. Ja 15 godina već radim, privređujem, jednostavno ne živim, nisam živio od poezije, pa nemam razloga ni sada da živim od poezije. I sve dok je tako, sve će ići u humanitarne svrhe. Evo večeras, ovo je, ja mislim, rekord bilo gde u regiji u zadnjih, verovatno, 50 godina, 40, da se 300, 50, 70, na kraju možda i 400 ljudi, sve će sad biti puna sala, 400 ljudi koji dođu slušaju poeziju. To je onako, puno mi je srce, pogotovo u mojoj Jagodini, malo sam bio skeptik. Međutim, očigledno sam otišao odavde u dobrom svetlu, tako se i vraćam. Vraćate se i ponovo ćete se vraćati. Večeras pobeda sebe, tako? Večeras pobeda sebe i zahvalan i kroz živo dušom i sve. Sve u jednom. I vaši prijatelji glumci koji vole da govore vaše stihove. Muzičari i pevači i naši glumci, jagodinci koji će mi biti gosti i veliki glumci iz Beograda, iz Novog Sada, iz Zagreba, čak mi je došao Vladimir Posavec Tušek. Biće onako, nadam se, posebno. Svi će oni ostaviti deo svoje duše i publika će to, mislim, prihvatiti i shvatiti. Želimo vam mnogo uspeha nadalje u ovome što radite, a krenuli ste prvi i ja verujem da će neko i dalje vašim stopama da promoviše Krenuli su mladi da rade poeziju, isto to, da rade poeziju. Ja ih podržavam. Na nedeljnom nivou više puta dobijam i upite kakve su pesme. Ne postoji dobra i loša pesma. Postoji samo pesma koja će se nekom svidjeti ili neće. Ko je merodavan da ocenjuje poeziju? Niko. I onda smatram zaista da će to onako, ovaj vid prenošenja poezije do ljudi pobediti nečitanje današnje ili ono što je na papiru. I to je dobar put, dobar izbor, nekako je tako moralo se desiti. Bila je korona, glumci su imali vremena, danas da je krenulo, verovatno ne bi ni trećina glumaca uspela od svojih obaveza da snimi pesme. Međutim, tako je bilo. I to je bilo pravo vreme kada je trebalo se desiti. Iako poeziju ja pišem od petog razreda. Mi vaše pesme slušamo i gledamo na Facebook stranici, na Instagramu i uživamo u njima. I ovo jeste preporuka da se oni koji to nisu radili, da krenu da rade, da odslušaju pesme. Nisu duge, lepe su, pišu o životu, pričaju o životu i onim lepim i malo manje lepim stvarima i o ljubavi. Mislim da će čuti nešto što je malo drugačije od onog što je svakodnevnice, što je svaki dan na televiziji. Prvu zbirku poezije kroz život dušama Marko je objavio 2020. Njegove pesme govore o životu takvom kakav jeste, i lep, i tužan, i gorak, i srećan. Poezija je samo po sebi nešto što treba da nas probudi, da nas pozove da se osetimo drugačije, da probudimo nešto novo u sebi i malo je oni koji su danas kuražni da to učine, a Marko Milošević je jednostavno učinio nešto neverovatno. Učinio je da se osmeli da tu svoju stranu izbaci na papir, da nas pozove, da svi možemo to da pročitamo i da prepoznamo da je to zaista iskreno, bar mi koji ga poznajemo. I jednostavno, ako to nije spas, ne samo za nas, nego i za našu decu i za celo društvo, pa ja ne znam šta jeste. Poezija kao svakako, kao takva je lepa, ali Marko daje posebnu emociju i negde razmišljao sam dosta, on je vratio neke duhove, lepe duhove prošlosti, a kad to kažem mislim na to da ja sam recimo živeo u nekom, da kažem, svom porodičnom okruženju, da je moj otac koji je pokojni glumac poznati, Milan Bosičić Beli, koji meni pričao i prepričavao kako su se oni nekada družili. On se družio sa velikim našim umetnicima i s njima je svakodnevno provodio vreme i oni su u kafani, stalno mi prepričavao da se tu govorila poezela, pevalo, družalo, da li je tu kafani, da li je to nekom društvu kod kuće ili gde god. Jednostavno taj vid odnosa između ljudi i ponašanja i poezije se mnogo više, evo i kad su se nekada možda ljudi udvarali nekim devojkama, morali su bar neku poeziju, nešto da kažu, nečim da tu devojku, ženu na neki način, da je na neki način daju neku lepotu, da je na lepi način iskažu svoju emociju, a to je bilo kroz neku poeziju, kroz neku lepu pesmu, a to upravo Marko negde vraća ovim što radi i to je nešto što svakako je moja volja, želja i dužnost da se podržim.
suprotnosti. Suprotnosti se privuku, ali ne šetaju pod ruku. Vremenom svakom počne da smeta sve što voli njemu druga strana sveta. U početku je zanimljivo kad neko sme što nikad nisi smeo. Hrana, piće, muzika koju nisi voleo ni razumeo. Diviš se kako neko može sa svakim, zna sa svima. Problem počinje kad shvatiš da dušu tvoju u svoju pretvara, da ti je uzima. Tad trgneš se, uplašiš, počneš da se braniš. Ponovo sam ležeš, knjige čitaš, zorom raniš. U toj borbi da sebi sebe vratiš, prestaneš to drugačije da voliš. Podmiti me. Podmiti me. Da te noći spustim da odeš bez kazne. Plati mi dnevnice. Što nevin sam kraj tebe robijao. Falsifikuj mi potpis, upiši datume za tajne laži. Moje dnevnike prazne. Pobacaj kutije lekova kojima sam sebe zbog takvih dana ubijao. Rasplači se, klekni, za oprost moli. Izvinjavaj se bez razloga. Odglumi, kako se voli? Ja glumio nisam. I da nije kraj, nikad se ne bih predao. Ajde, ajde ispričaj sve tajne. I onako sad već zastarevaju. Ja ih nemam. Pokušao sam da te zaboravim. Da onaj tvoj pogled sakrijem u mraku, ali izgleda da ne pomaže. Toliko blješte te oči. Još tvoj miris je u zraku. Želeo sam da me izdaš, da sa sebe krivicu sperem, ali ne, nisi. Često se sam na sebe izderem. Sanjao sam da si došao da pokupiš stvari, neka svetlost jaka, taj moj mrak vari i trgnem se u mraku. Na slikama vidim prašinu, a na tvojoj polovini kreveta ispeglanu posteljinu. Trebalo je tog dana da vrata zaključam, ključ bacim, postavim sto sa tobom ručam, a ne da glumim, da želim kraj. Marina Valo. Kako smo delili scenu, a? I opet smo tu. I opet smo tu. Sanak pokoj dade i duša se mi
iz srca se glasa krade, što te nema, što te nema. Što te nema. Iz srca se glasa krade, što te nema, što te nema. Što te nema. Kompletan prihod od prodaje knjiga Marko Milošević donira onima kojima je preko potrebno lečenje i tako dodatno oplemenjuje svoje stvaralaštvo. Ovoga puta sav prihod biće uplaćen za lečenje četvorogodišnje Jovane Stefanović iz Jagodine, koja boluje od cerebralne paralize. Inače, poeziju volim, a njegova poezija mi se sviđa zato što je nekako iskrena, emotivna, a tek naročito to što je on sav ovaj večerašnji događaj prigodio nama, publici, a sav taj prihod ide u humanitarne svrhe. Ja mislim da tu nema većeg bogatstva nego da sam bila deo toga. A poezija mi se naravno sviđa i rado je interpretiram inače, a njegova naročito, da. On kaže da govori o životu i svemu onom što život nosi, i tugu, i sreću, i radost, i bol. Vidi, sad si mi to tako postavila, ja sam cele večeri na ivici suza i mislim, potpuno prvo što mi je ta Jagodina, taj vibe, cela ta energija, puna sala, nešto drugo što se ovde dešava večeras, bila jako dobra energija večeras i ja sam bila onako spremna da zaplačem svakog trenutka. Zašto je lepa poezija Marka Miloševića i zašto su svi glumci odlučili da govore ono što on piše? Pa Markova poezija je lepa zato što je posebna. Marko ima jedan izuzetan pesnički dar i verujte mi da piše na jedan drugačiji način. Životno piše i meni se to dopalo. Pored toga što piše izuzetne pesme, Marko je i fenomenalan čovek, prijatelj, drug. Tako da više aspekata su uticali na to da, evo, da se svi mi večeras nađemo ovde u Jagodini, u njegovom rodnom gradu, na njegov rođendan, naravno. Tako da meni je jako drago da sam i ja u Jagodini, jer volim Jagodinu i moja majka jedno vreme živjela u Jagodini, deda mi bio predsjednik suda u Jagodini, predsjednik boksarskog kluba Kablovi doživotni, zvao se Čeda Nikolić, možda neki stari Jagodinci znaju, tako da uvek sa nekim posebnim emocijama dolazim u Jagodinu. Neprijateljima. Upozorio sam neprijatelje da mi mogu prijatelji biti. Rekao im da ne pucaju, jer će sa mnom sebe ubiti. Zapretio im da ću im za kaznu oprost dati. Sve što mi ukradu, opet ću imati. Obećao im dve istine za laž svaku. Za kap otrova, lekova, šaku. Za svaku izdaju i klevetu. Lovora venac većim pletu. Zakleo se da se neću svetiti. Mrtav ozbiljan, osmehom im pripretiti. Kaznu ću služiti sa njima u samici, gledati ih u oči, u tamnici. Zastave ću im oboliti u belo, zategnuti im naborano, namršteno čelo. Dušom svojom i bez ispaljenog metka pobediti ih, oprostiti im, pa opet iz početka. Ljubio sam stranca. Ljubio sam stranca. Znao sam joj ime, roditelje, dede i babe, datum rođenja. Jedino joj reči nisam razumeo. Voleo sam stranca. O njoj sam znao sve i sve mi je bilo strano. Ljubio sam strankinju na čijem telu sam znao svaki mladež, svaku šaru pomorandžine kore ispod kože, svaki beleg, a ona spremaše beg. Živeo sam sa strancem, volela je kao ja domaće, umela da čita isto što i ja, listala moje knjige strane, njoj strane.
Šetao sam sa tom strankinjom za ruku, pa pod ruku, pa sa rukom u džepu, pa svako na svojoj strani, tako strani. Držao sam i stranu tog stranca kad su je napadali meni strani ljudi. Lečio je, tešio, hrabrio i hrabru ohrabrio da postane moja rana od metka neprijatelja strana. I jednog dana, na rastanku, kad svako krenu na svoju stranu, istinu otkri sebi jedan stari samac, da strankinji toj ovaj domorodac bejaše stranac. Milica Čikarić. Sunce. Godina života ima dana koliko joj sledi. Ako ti je sa vršnjacima dosadno, nemoj da juriš. Zašto da ti kosa pre njihove osedi? I spavaj mirno, nećeš, veruj, ništa propustiti. I onako u snu, niko ti ništa ne može. Nauči da kažeš, neću. Ne uzimaj odmah, pusti. Ne sabira se baš sve, prave stvari se množe. Ne igraj lopte sa starima jer nećeš prvi biti. Ne ljubi pre vremena, nećeš znati ljubiti. Nemoj da misliš da znaš ko veliki ako te stariji hvale, ti ćeš u njihovim godinama biti pametniji i shvatiti da su bili budale. Petra Milošević. Hajde, zagrli tog malog dečaka, tog malog sebe što uplaka na stepeniku sedi. Pomazi ga, objasni mu da više nije sam, da ima tebe, da ga bar ti nikad ostavio ne bi. Ispričaj mu kakav će, kad poraste, biti, da će i on pesme pisati, pevati, biti. Nasloni ga na grudi, nek izlije, sve su za dečije, više mu neće trebati. Uskoro znaće da sebi najpreči. Kaže mu da ne brine što drugih sporije, da Bog za njega ima plan,
lično mu stazu života krčilo. Kaže mu da neće on još dugo biti roditelja svojih dete, da će svi njega znati, a njih ako se sete. I da, pokaže mu onaj svoj omiljeni trik. Kad zažmuri, lupi ga štapom po glavi, nek postane velik. Nek izgovori ona čarobne reči što jače. Otvori oči, uspio je trik. Pobedio si, bravo, veliki dečić. Sedim u uglu kafane, kao i uvek. Čuvam leđa, srce okolo dajem. Ispred mene svi. Iza niko. Oni bi nekad i pošli, ja ostajem. Sedim u uglu kafane, kao i uvek, gledam okolo. Da prepoznam nečiju tugu, ko da mi nisu dovoljno ove moje. Još i tu da isplačem, pa kačim suze na oprugu. Sedim u uglu kafane kao i uvek, čuvam leđa i levi bok. Hvalim se prošlošću koja nije za hvalu. Zamenim deo duše za par pića, obrok. Sedim u uglu kafane kao i uvek, mnogi bi rekli, u ćošak zbijen. Ali taj ćošak mi snagu da na kraju svi pijani. Ja pobedom pijan. I sedeću dovek u uglu kafane. Moj stoje i za otpisane i za probrane kafana je moja pozornica, moja arena. Tu gubim, tu i dobijam. A tu mi je jedino duša s telom uparena. Daj mi da pijem noćas tugo, ne pitaj gde sam i s kim bio. Nalij mi samo crnog vina, odavno nisam pijan bio. Crno vino, crne oči, sve je crno oko mene. Tek ponekad njene oči u plamenu zatrepere. Crno vino, crne oči, sve je crno oko mene. Tek ponekad njene oči u plamenu zatrepere. Srećno, tužan. Tužne oči nisu za svako. Jesu za nekog baš ovakog. Tužne oči ove dele sa osmehom lice. Koliko često vlaže trepavice. Tužni pogled vidio drugog više. Drhtavom rukom se najbolja pesma piše. Bore tuge na smejalice liče. Tragedija se krije iza bajke. Srećne priče. Svećica sa torte čuva se cela, od svećena groba ni traga, ni pepela. Srećan se zahvali, nesrećan moli. Ista klupa, isti razred, ništa isto u životnoj školi. Kišni dan, lep, sunčan, često ružan.
a ja zauvek srećno dužan. Suze i plač. Sakri se u neki mrak. Istoči sve suze iz očiju ranjenih. Nek suze mrak pretvore u sumrak. Očisti prašinu sa misli zabranjenih. Suzama se jedino speru opiljci što ti dušu deru. Jecaji više od reči kazuju. Uzdasi jedini nivo bola pokazuju. Ali ako ikad suza presuši, stane, taj plač najteži postane. Tad duša peče, ko ujed meduza. To tako boli, taj plač bez suza. Prepolovi dušu, pa polovinu na četvrtine. I onako ničemu ne služi kad više ne može o tebi da brine. Odseci komad srca i to ona iz sredine. Kad više nema za koga da lupa, nek stane, nek ugine. Ruku mi u kreč stavi, jer više tvoju držati neće. Zamoli nekog stranca, nek i tebi i meni upali sveće. Preklinje jutro da ne svane, sunce da ne grane, pokvari sat i on nek stane. Nek crne noći zamene poslednje nam dane. Zakaži nam sastanak negde na nebu gore. Zvezde naše nek brzo padnu, nek izgore. Moramo da nastavimo tamo gde stali smo. Ovde ništa naše nek ne ostane, kad nas izgubili mi smo. Jedan kaput godinama nosim. I svake zime izgleda drugačije. Kaput isti, zime nisu. Taj kaput mi drugačije stoji svake godine, jer mi je ho drugačiji, ramena pognutija, jer sam obukao nešto deblje od ispoda i cipele nisu one od lani. Tako, sve isto, a kaput drugačiji. Slaže mi se u sve boje pantalona, adekvatne za svaku priliku, povod, društvo. Topao je. Kako se teško odlučim da zamenim taj kaput. Sve drugo lako potrgam, poklonim, ali njega ne dam. Već sledeće zime svi će zaboraviti da sam njega nosio baš ove. Hladne. Jer to je moj kaput, on čeka da prođe i proleće, i leto, i jesen, i smete u plakaru na čiviluku. Ali nema ga gde. Nek čeka sledeću, pa ću ga zameniti. Tako, od sledeće do sledeće. Do one u kojoj će postati dovoljno star da ga čuvam za uspomenu na sve zime, kad mi je bilo hladno, nekad i toplo u njemu. Jednom će taj stari kaput dočekati jedan decembar u kome ga niko neće izvaditi iz plakara. Ne zato što neće biti hladno, nego neće trebati. Već sa prvim suncem, neko koga je možda znao iz viđenja, ostavit će ga pored kontejnera. Neko nepoznat će ga bez probe uzeti u ruke i odneti. Da mu se nađe. Za sledeću zimu. ...2021. godine Marko je objavio drugu zbirku pesama Pobeda sebe, po kojoj je snimljeni film, a zatim i knjigu pesama Zahvalan. Markovi stihovi, kazivanje glumaca, muzika i pesma izazvali su oduševljenje publike, kojemu je na kraju pesmom čestitala rođendan. Volim vas sve i vratit ću se ponovo uskoro, obećavam.
Znaš da ja sam drag mnogim drugim ženama, a ti si samo moja, ti tečeš mojim venama. Povedi me u noć, prepusti se i ljubi me. Iz ovog divnog sna nikad ne probudi me. Za te umrijeću i sve dok živim, o tebi pjevaću. Yeah.